I pozdrav svima od Devaske i izvinite zbog ovoga. I u ovoj epizodi, kao što ste vidjeli, igramo Counter Strike. Force. A da, ako se pitate zašto nema zvuka, to zato što mi je mnogo glasno, pa sam uzet ću tebe. Eto, sad ima zvuk. Jer mogu da kupim. Da. Vidite ako svako čujete, to je zbog zackanja, ali kako glup program. Ako se ne pitate zašto ne snimam sa ako se... čutite. Ako se pita... Ako se ne pitate... Ako se pitate zašto ne snimam sa Ako se pitate zašto ne snimam sa Frapsom, to je zato što mnogo vremena treba da se učita ovo... Da se učita za YouTube. Dobre. Dobro, bar smo ubili dvojicu. Ovdje ih obično ima. Eno ga! Ne! Amr. Moram ubiti Marka. Čekaj, kako se biše. Vajda, la. Nema za da istrošim. Ovo da uzmem. Sad ću... A ne! Hostage. Kako biše na... Ili na F ili na E piše. Eto vidite, nismo potrošili ni dinar. Samo. Izvidite što sam stao, morao sam nešto da babim ili ne veze. Da nastavim. Biće dosta epizoda Counter Strike 30-40. A ne! Ne! A ubi me! Ovo neću tebe bre slušam. Kako beše ne? Ne treba. Nije cool. Nije to. Ok.
cancel. Da. Da ovdje. Free look. La. Koji se... Sad planiram da instaliram Camtasia Studio, ne znam koji 6, 7 ili 8 nisu. Ništa manje. Ja mislio neko izašao, ne vezi. Eno ga. Eno ga. Dođi ja! Ubi me Iza. Dva, ajde do 5. Ko prvi sigra do 5 pa gasi. Koliko vrijeme je? Jao. Raffles. Snajper ću. Sad ću da ti kažeš. Dok neću you take point. Moramo da se regrupišemo. Sad moram na sreću da kađem. A ili ipak ne moram. Ne! A brate ne! Ubij ih! A nisam ga ja. A ja brate odavde bu. Hvala ti. Samo provjerite da li je živ. Bau. Mrtav je. Otvori se. Ja da postoji ovaj put. Zaboravio sam. Ali malo glup. A da, ovaj put ne možeš da izađeš posle. Ma nemoj mi daći. Na, to je na C. Negativno!
Negativ. Što ga... Scott. Ubio sam Scotta. Mamlaze. Ne! A ja njemu kažem da je mamlaz. Ubit ću te. Svetit ću ti se. Ne! Ubij ga, moraš da mu se osvetiš. Eto, osvetio sam ti se. Ne! Kakva sreća. Ili ne. Koliko je? Zaštitnu boju oko nas. Manijaku. Planiraš da nas pobiješ? A, to je divna bomba. A brate, ovdje je fora, samo zato kad se baci divna bomba ne vidi se koga pucaš. Ne pišemo čak ni ime. A ovako vidite piše, vidite friends, koliko health, šta li kako se zove. Tamo su. O, opet sam tu ubio. Mnogo mi je lepo kad ubijem Erik. I tebi moram da se osvetim, Erik. 44 healtha. Evo ti pečenje malo, hoćeš? Pečenje. Hoćeš pečenje malo? A učiš malo? Šta učiš? Davoj, krećemo. 30 sekundi. Posle da me kukaš, ja se plašim. I to je bilo to za ovu epizodu.